Dom zdravlja je na osnovu peticije zaposlenih u službi pedijatrije doneo odluku da se ukinu noćna dežurstva u okviru pedijatrijske službe, a sve na osnovu dopisa Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Poslednje noćno dežurstvo pedijatara u Rumenačkoj 102 će biti u noći između 17. i 18. februara. Od noći 18. februara roditelji svoju bolesnu decu mogu da odvedu na pregled u dečiju bolnicu. Za ovaj problem nadležno je Ministarstvo zdravlja. Ukoliko umeđu vremenu dođe do promene odluke Ministarstva zdravlja Republike Srbije, mi ćemo o tom obavestiti javnost i rešiti sve nedoumice koje su se javile u poslednje vreme.